Ivan Ivanović, autor i voditelj emisije Veče sa Ivanom Ivanovićem, je gost Novog dana s kojim ovog jutra prelistavamo štampu. Dobro jutro, Ivane, dobrodošao. Dobro jutro, bolje te našao. Evo, ja sam to razumeo ovako, ti pričaš nešto u kameru, a ja prelistavam novine. Evo tako? Ne, zajedno ćemo zajedno ćemo prelistaviti, ali hajde naravno pre nego što prelistavamo dnevnu štampu da se dotaknemo i tvoje emisije. U emisiji imaš taj stand-up deo gde uglavnom onako naslove iz dnevnih novina to prezentuješ na vrlo duhovit način, što znači da svaki dan onako redovno pratiš sve što se dešava kod nas, čitaš dnevnu štampu, ne ovako rano, pretpostavljam. Ne ovako, da ti kažem, prvo, hvala što ste me pozvali ovde, ti si jedini razlog zbog kog sam prihvatio gostovanje. Mislim da je jedini put kad sam gostao u jutarnjem programu je takođe bilo kod tebe pre jedno 5-6 godina, tako da ti mi priješ nekako ujutro, znaš, da. A što se tiče novina, to jeste neko prokletstvo ovog mog posla, da zaista moram sve da pratim šta se dešava i da znam ko je šta rekao. Da, i neki naslovi se i naći u tvojoj emisiji u petak. Da, hoću 100%, pa mi tako funkcionišemo, to je praktično jedini način da se radi ova emisija. Upravo to, da pratiš naslove i da komentarišeš to iz nekog ugla kako bi prosečan građanin to doživeo i kako doživljava. To me i zanima, kako izgleda priprema tvoje emisije? Koliko dugo onako pripremaš zajedno sa tvojim timom? Pa mi to nešto intenzivno radimo od ponedeljka do četvrtka. U četvrtak u 3 popodne negde imamo finalnu verziju scenarija, to snimamo u četvrtak uveče i emitujemo u petak. Tako da ta 4 dana smo posvećeni potpuno svemu tome i onda odmaramo petak, subota, nedelje. Lepo. Pa nije loše. Pa nije loše, da, svaka čast. S obzirom da nemamo neke velike škole, znaš, mislim da smo dobro prošli u svemu tome. Sad, mada ima ljudi koji kažu da neki put tvoje šale prelaze tu granicu ukusa. Pa znaš šta ima, ali kako bih ti rekao, nije baš da ja nešto imam neke odrede koji pištoljima teraju ljude gledaju emisiju, tako da mislim da svakome kome se ne sviđa može da promeni kanal i da gleda nešto kreativnije i smislenije, tako da generalno, šta znam, mislim da je problem samo što smo mi prvi to počeli da radimo i dan danas smo nekako pod lupom uvek više nego ostali i mislim da malo i taj moj karakter doprinosi tome da ljudi malo više obraćaju pažnju na to šta ja govorim nego šta govore neki drugi, ali to je normalno. Da, s obzirom znaš da smo mi regionalna televizija i da nas gledaju i građani iz Bosne i Hercegovine, prosto moram da te pitam da je bila ta jedna šala kogu si ti nazvao i neprimerena, gde je reagovala javnost naših suseda. Ja sam je nazvao neinteligentna. Neinteligentna, da, dobro, kako god. Bile su oštre reakcije i ljudi iz Bosne i Hercegovine. Sada, koliko ti s ove distance krivo zapravo zbog čega kako se sve to izdešavalo i... Pa znaš šta, ja sam to objasnio u mojoj emisiji. Jedino zbog čega meni žao je ako se slučajno desilo da je stvarno neka žrtva silovanja to nekako doživjela tako, mada sam ja ubeđen da nije. U pitanju je čista nameštaljka, to je da kažem, od dnevnog avaza kao nekorektnih kolega koji su pokrenuli tu priču, nazvali me četnikom, fašistom i šta ja znam, što smatram krajnje neprofesionalnim i nepotrebnim. Ali mislim da ako je, šta ja znam, ako je u Bosni takva situacija da ništa što se tamo loše događa ne sme da im saopšti Srbinu, onda sam ja spreman to da prihvatim. Dnevni avaz je 7 dana nakon moje emisije objavio istu priču sa naslovom Šokantno, jer je 6 ili 7 devojčica zatrudnilo na istoj ekskurziji. Ja sam to video kao jedan ozbiljan sociološki problem i na to sam hteo da im ukažem. S druge strane, ako je situacija takva kakva je, nema razloga ja njima da ukazujem ni na kakve probleme. Dobro, ti si se izvinio u toj emisiji. Ja opet kažem, ja nisam spominjao ni rat, ni silovanje, niti sam se nacionalno opredeljivao u toj šali, ali mislim da je u pitanju zaista čista nameštaljka i nekorektan odnos ljudi iz dnevnog avaza prema meni, što je negdje normalno, oni su u tom fazonu i svaka im čast. Mislim da to nije dobro za Bosnu uopšte i za njihovo društvo, ali njihova stvar. Da, a se razmišljao možda o posledicama te šale? U kom smislu? Da li će me streljaju kao iz šale? Da, pa nije nemoguće, ali o tome treba da razmišljaju oni koji prave takve priče, znaš, ja to tako doživljavam. Recimo, svi ti ljudi koji uzmu i iz nečega što ti kažeš, od nečega što ti kažeš naprave nešto što nisi rekao, nikada ne razmišljaju o mogućim posledicama. Ja razmišljam i srpska policija razmišlja i nije ni prvi ni poslednji put da sam dobio neku vrstu zaštite od njih. To se događalo 4-5 puta u mojoj karijeri, što samo govori u kakvoj sredini mi živimo i kakav je Balkan, ali negde mi koji se bavimo humorom pokušavamo to da promenimo, samo što su naša oružja
manje moćna od njihovih. Da, danas možda onako, što bi se rekao, 2 puta razmisliš pre nego što pogledaš ili saopštiš cijel taj scenarij. Ja celu karijeru 2 puta razmislim pre nego što kažem. To je jedna greška u 220 epizoda. Složit ćeš se da to i nije, ali to je tehnička greška. Vrlo je važno za ovu priču da ja nisam rekao to što su bosanski mediji preneli. To je veoma bitno. A zašto su to uradili? Mislim da isključivo su zle namere u pitanju i ništa drugo i da bi taj neki nevladin sektor, ti dežurni borci za ljudska prava, valjda opravdali budžete u decembru na kraju godine. Čuveni borci, ala Mira Karanović i slično. Da, jesi nekada zbog emisije imao pritiske od strane političara ili možda da li si zvao nekog od političara da prosto nije hteo da gostuje kod tebe u emisiji? Mislim da se nikad nije desilo da sam zvao nekog političara da nije hteo da gostuje, a pritiske svi trpimo. To je nekako uvek zovu nas koji se bavimo humorom pa nas pitaju kao jel trpite pritiske? Evo pitam ja vas koji se bavite informativom, jel trpite vi pritiske? Šta mislim? Da imamo ko će prvi da kaže to. Trpili smo pritiske i pre, trpimo ih i danas i verovatno ćemo ih trpiti uvek. Mislim da je to opet sastavni deo ovog posla. Pitanje je samo nivoa do kog će pritisci da idu. I mislim da je krajnje vreme polako da mi koji radimo u medijima o tome otvoreno i pričamo. Ne moramo da kažemo ko nas zove i šta nam kaže, ali je činjenica da nas zovu i činjenica je da su nas zvali ranije. Da, i činjenica je verovatno da će nas zvati i u buduće. Pa nekad kažu kao, mislim da si malo preterao, nekad kažu šaraj, a kad ne zovu mene, onda znači da sam u ozbiljnom problemu. Znači, bolje da zovu. Bolje da zovu mene nego da zovu ovi iznad. Tako da, ali dobro. Živi smo, još uvek radimo, pa vidit ćemo dok će to treba. Dobro, da pređemo naravno i na prelistavanje štampe. Ajde, na ove što nisu pritisnuti, ove što kao mogu slobodno da rade. Da, vidio si ovo što se dešava sa švajcarcima i od 22.000 građana su se zadužili u švajcarcima i sad je to zaista onako predstavlja za njih veliki problem. Imamo sad naslovnu stranu Blica, plaćena 500.000, prespavala propast građana, gde je guvernerka Narodne banke Srbije propustila da na vreme upozori na rizike zaduživanja u francima, dremao i ministar finansija, ni sada nemaju rešenje. Sada, da li uopšte Narodna banka treba da upozorava građane kako da se zadužuju ili to onako stvar? Pa ja mislim da je u vreme kada su krediti u švajcarcima bili jako popularni, ja sam imao kredit u evrima i sve banke su promovisale to kao treba da se menja u švajcarci jer će rata biti manja i šta ja znam. I gomila ljudi je pohrlila i uradila to. Međutim, nisu čitali sitna slova gde kasnije ne možeš da vratiš švajcarac u evro. Time, ja mislim, samo dokazano koliko je sve to bilo smišljeno od strane bankarskog sektora i mislim da Narodna banka Srbije morala da reaguje na sve ovo na vreme, kao što su u Mađarskoj uradili, ako se ne varam. Jeste, u Mađarskoj su pomogli. Oni su pretvorili te kredite u forinte i pomogli svojim građanima koji su bili u problemu. Sad, naravno, pretpostavljam da je gospođa Tabaković imala neka pametnija posla tokom novogodišnjih praznika, nego da se bavi... Evo, očekuješ da naša država pomogne našim građanima? Pa ja, da ti kažem nešto, misliš za kredite? Da. Pa ne znam, ja nemam utisak da Narodna banka Srbije nešto bitno radi posljednjih godina dana. Dinar je pao užasno i pada svakog dana, gospođa Tabaković se ne oglašava, tako da ne znam, mislim da je taj uspeh naplate poreza njih malo onako poneo da misle da ne moraju više ništa drugo da uradi, ničim drugim da se bave, ali generalno oni ljudi koji plaćaju ratu u švajcarcima najbolje znaju kako im je, pa eto, nek se organizuju, nek traže pomoć. Da, evo, kada si već spomenuo i porez, da naslovna strana Kurira kreće unakrsna provera imovine, političari na saslušanju kod poreznika morat će da objasne kako su se obogatili i to nije prvi put da se proverava imovina političara. Da li možemo da verujemo ovog puta da će se zaista to i desiti? Pa ja koliko znam više puta je proveravano i uvijek je ustanovljeno da je sve okej, tako da... Ja verujem da će se sada ustanoviti da je sve okej. Da, bilo je i da će biti proveravani i estradni umetnici, tu pevači zapravo. Proveravali su, da, koliko sam ja upućen, oni su već sve to proveravali. Pa ja ne znam, mislim, kako ti kažem, šta se tu događa i kakva je situacija sa pevačima. Ovo za političare, znam da ti neki automobili koji se spočitavaju pripadaju stvari državi i tako, pa onda to... kao na kraju sve ispadne okej. Evo, misliš da će zaista pevači, na primjer, prijavljivati svoje honorare i plaćati porez? Pa, to je vrlo osjetljiva tema, znaš. Sad ja ne znam,
funkcioniše ako pevač peva u Švajcarskoj, da li treba ovdje da prijavi koliko je zaradio. Nisam upućen prosto u zakonski deo, a ono što zarađuju u Srbiji treba da prijave. A mislim da oni to i rade, da se ovdje ispituje jedino poreklo te imovine koja dolazi iz inostranstva. Kako je to zakonski regulisano, ja stvarno ne znam, ali mislim da je nemoguće da vi ovdje održite koncert na nekom gradskom trgu i da nigde ne postoje nikakvi papiri i da ste nešto zaradili. Tako da vidjet ćemo šta će na kraju biti sa tim. Mislim da su malo... Koncert na tom gradskom trgu, mislim da su to pevali, u stvari ovdje kod nas u Beogradu su pevači, mislim, pevali za džabe. U Beogradu su pevali verovatno besplatno na -20, pošto svaki pevač najviše voli da peva besplatno na -20. To je uopšte poznata stvar, to je ovako najdrži hobi ovih svih srpskih pevača, ali... Pa nije da poklone koncert Beograđanima. Pa ne, dobro, ne kažem ja. Ja stvarno, ja nisam upućen u tu priču, mislim da su oni sami krivi sa svim tim njihovim budalaštinama i ovim lifestyle emisijama gde pokazuju pune frižidere, automobile koje voze i šta ja znam, par tih nekih pevaljki, znaš, i onda sad, naravno, kad je došao ovaj čovjek na čelo Poreske uprave, zaboravio sam kako se zove. Marinković. Normalno da je čovjek reagovao onako kako reaguje i svaki drugi šef Poreske uprave u svetu. Aha, vidi, voziš Mercedesa, pa čekaj malo da vidimo ko si ti, gde si, šta radiš i odakle te pare. I to je sasvim normalna reakcija Poreske uprave. Kako će se to završiti na kraju, ne znam. Sad vidim da su pevačice kukale da su, ova Sanda Afrika rekla da od babe dobila Mercedes i vjerojatno će tu gomila poklona da se pojavi. Ali u svakom slučaju mislim da tu negde plaćaju ceh toj svojoj malograđanštini i toj potrebi da narodu koji nema hleba da jede pokažu kako voze dobra kola i, ne znam, putuju na Maldive i šta već. Da. Evo je ovdje naslov u Kuriru na 6. i 7. strani za robijaše dajemo 2,5 evra više nego za porodilje i onda kada vidimo ovakve podatke onda i ne treba da nas čudi zašto vlada bela kuga. Pa, naša pitanje je sada da li mi dajemo za robijaše zato što su nam oni bitniji. Dobro. Nego porodilje, ili prosto robijaša ima mnogo više nego porodilja, pa samim tim je to skuplje. Ja lično verujem da u Srbiji ima mnogo više robijaša nego porodilja, pa je zato ovaj podatak ovakav. A s druge strane je pitanje, možda su nam oni bitniji, jer za robijaša nikad ne znaš, od njega nešto može da se očekuje u budućnosti, možda dođe na vlast ili bude direktor nekog preduzeća. Ove porodilje, ko zna, tu rađaju neku decu koja Bog te pita da li imaju ikakvu budućnost u ovoj zemlji. Dobro, pa dobro, ali da, to pokazuje da smo kao društvo nekako jaki na rečima, a kada je u pitanju, eto, naš natalitet, ne radimo ništa po tom pitanju. Pa stvar nataliteta je višeslojna, ja to tako vidim. Prvo, psihološki gledano, mislim da treba stvoriti jednu zemlju u kojoj ljudi prosto mogu da razmišljaju o razmnožavanju i o produžavanju vrste i o širenju porodice. Pa da, ali treba i živeti. Pa ne, pa da kažem, sad ti ako je borba za parče hleba svakog dana, ljudi se mnogo teže opredeljuju da imaju decu. I to je negde nešto na čemu bismo trebali kao društvo da radimo. A ovaj podatak jeste skandalozan, ali kažem ti, moguće je čak da zaista robijaša imamo više nego porodilja, pa je zato podatak tako. Da. Evo naslovna strana Večernjih novosti. Gazde na kirijama utaje čak 50 miliona evra. Procenjuje se da u Srbiji ima oko 300.000 građana bez sopstvenog krova nad glavom. Plaćanje poreza se izbegava. Prijava protiv onih koji izdaju nekretnine je malo. Kazna iznosi do 50.000 dinara. I sad nekako je onda, i to je veliki problem, a opet sa druge strane... To je jedan ozbiljan problem koji traje decenijama već. Ja znam kada sam ja iznajmljivao stan i kada sam bio podstanar, suštinski uvek ti taj gazda kao donese neki ugovor. Znaš, kao to je mnogo ozbiljna stvar. Ugovor tu potpisujete koje su tvoje obaveze, koje su njegove, međutim niko od njih ne prijavljuje to kao prihod. Ja bih zaista ih pozvao da to rade, prvo da se pridržavaju tog zakona, pre svega gazde, jer je problem u njihovom dvorištu. Zakon je tu vrlo jasan koje su njihove obaveze, koje su obaveze zakupca i da generalno prijavljuju te svoje prihode. Prvo je dobro za državu, drugo to im ulazi u kreditnu sposobnost zajedno sa ličnim dohodkom i svim ostalim primanjima koje imaju, tako da nije tako loša priča. I generalno sam... A zbog čega ljudi u Srbiji nekako nonšalantno, ako možemo tako da kažemo, se odnose prema plaćanju poreza? To je posljedica komunizma, po mom mišljenju. Znači, za vreme komunizma taj odnos prema privatnoj svojini i prema državi je bio vrlo onako čudan. Prema privatnoj svojini nije postojao, a prema državi je odnos bio takav kao da je država neka naša mama koja ima obavezu da nas podiže i da nas neguje, ne bismo li mi poginuli za nju jednog dana ako bude trebalo. I sad, pošto mi živimo u kapitalizmu već dugo, prosto narod mora da shvati da se država finansira od poreza. Budžet se puni pre svega porezima i da svako od nas ima obavezu da plaća te poreze
jer samo tako država može funkcioniše, onda nećemo imati ni onaj problem sa porodiljama koji si malo pre pročitala i mnoge druge probleme koje, nažalost, imamo. Da, imamo mnoge druge probleme i onda kada vidimo da je država i proćerdala 6,6 miliona evra za godinu dana i to je, prošle godine milionske kazne jer je tražila i dobila ogromne zajmove, a nije pripremila projekte da taj novac valjano iskoristi. I to je onda, mislim, kada se i država ophodi tako, onda nekako... Znaš šta je sad, evo, konkretno ova tema, baš taj naslov koji si pročitala je nešto što je izvan mog poznavanja materije, tako da tu sad stvarno ne bih voleo da komentarišem, jer ovo je zaista nešto o čemu nemam pojma i bilo bi neozbiljno da pričam o tome. Verovatno ljudi iz Blica znaju o čemu pišu, verovatno su proverili sve to i ako je to tako... Mislim, mi svi moramo se opametimo, i građani i političari. Samo sad izgleda kao neki rat između građana i političara ko će prvi da se opameti. Pa sad valjda oni nama objašnjavaju da mi treba prvi da se opametimo, a mi tradicionalno smo narod koji se sporo opamećuje i ja jedva čekam kraj tog nadmudrivanja da vidimo ko će se na kraju opametiti prvi. Da, i evo ovo što se desilo i za vikend. Ministarstvo će reagovati na porno laži Informera. Ministar kulture Ivan Tasovac danas u slučaju Dragana Jevučićevića i pretpostavljam da si upoznat sa tom pričom da je osvanulo na naslovnoj strani dnevnog lista Informer snimak gde je zapravo mislili su da je to u pitanju predsjednica. Ti slobodno reci, osvanuo je porno snimak sa porno sajta koji je Dragan Jevučićević predstavio kao porno snimak hrvatske predsjednice, što je jedan višestruki problem. Pre svega ja smatram Informer jednom ozbiljnom sramotom za novinarsku profesiju već duži vremenski period, praktično od kad postoji ta novina. I ovo je višeslojan problem, prvo zato što govori o lošem karakteru i o zlobnim namerama gospodina Dragana Jevučićevića, o neprofesionalizmu njegovom novinarskom i o tome na koji jadan nivo je novinarstvo u Srbiji spalo, jer čak i da je dobio pravi snimak hrvatske predsjednice, ja nikada neću moći da shvatim potrebu da bilo čiji porno snimak stavljaš na naslovnu stranu, pogotovo ako je u pitanju predsjednica susedne države. E sad, kako će ovo uticati na odnose između Srbije i Hrvatske, ja pretpostavljam da u Hrvatskoj njima je mnogo jasnije koliko je nebitan Informer ovde. To je veći problem za nas, s obzirom da Informer ima neki prizvuk državne novine i da državna novina koja najavljuje hapšenja i otkriva silne neke afere i tako dalje, ne bi smela sebi da dozvoli ovakve stvari. Posebno mi je zanimljivo nereagovanje NUNS-a. Da, pa reaguje, ne. Evo i sad ovde vidimo i u Blicu da se oglasio predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije Vukašin Obradović, da je to ocenio što se desio logičan ishod onoga što Informer stalno radi. Probudio se, znači, do ponedeljka Vukašin. To je dobra stvar. Da li se može da se završi izvinjenjem urednika ili... Ma kako? Koje izvinjenje? Ovo što piše Lažni Pornić poturili hrvatski obaveštajci. To je sada, znači, kako ti kažem, to što je on uradio je toliko veliki skandal za našu profesiju. Ja kažem, stavljam i sebe tu, iako ja mislim da ja nisam novinar, ja sam TV zabavljač ili kako bismo mogli nazvati, nije ni bitno, ali ja verujem da je svakog novinara bilo sramota kada je video tu naslovnu stranu, kao što će i danas svakog novinara biti sramota kada vidi ovu naslovnu stranu, gde sada idemo u neke špijunske filmove kako njemu hrvatski obaveštajci poturaju porniće sa RedTube-a ili Pornhuba. Ali da li to je upozorenje da novinari nekako provere svaku informaciju? To ne treba bude upozorenje, to je onako, kako bih ti rekao, inteligencija svakog novinara. Pretpostavljam da ti pre nego što si počela razgovor sa mnom si nešto se pripremila, je li tako? Ajde, dobro, ti ja se znamo dugo, ali kada ne znaš gosta ili šta već, ti se malo informišeš pa porazgovaraš sa njim, premisliti. Ne, ovo je čista bahatost Dragana Jevučićevića koji je navikao da na naslovnu stranu svojih novina stavlja najgore gadosti koje postoje na ovom svetu i da prolazi bez ikakvih posledica, jer mu je očigledno omogućeno da prođe bez ikakvih posledica. To je čovek koji je celu svoju karijeru proveo pišući za novac ono što se od njega traži. Bog te pita zašto je ovo radio, da li on istripao da neki borac za neko srpstvo ili šta već, kako on to vidi, ne znam. Ja u svakom slučaju, mene je bilo sramota kada sam vidio tu naslovnu stranu i kao novinara i kao Srbina, što kod nas izlaze takve budalaštine, posebno što to ne veze s istinom, nego je porno film skinut sa interneta, ali mi je drago bar da znam kako Dragan Jevučićević provodi svoje slobodno vreme. Dobro, znači eto, epilog cijele te priče, šta možemo da očekujemo da će se... Pa prije svega ja verujem da će ministar Tasovac ozbiljno time da se pozabavi, jer stvarno je
ovo prevršilo svaku meru. Mislim da udruženje novinara, koja smatram pogotovo NUNS, vrlo neaktivnim i vrlo letargičnim i vrlo nekompetentnim, treba konačno nešto da urade konkretno, da zaštite profesiju, kao i Ministarstvo kulture, jer je ovo zaista, ja mislim, najveći skandal posljednjih godina dana. Još od najavljivanja koncerta Billy Idola koji se nije desio. Dobro. Moramo da završimo ovo prelistavanje. A pokajala si se što sam izvala, reci. Ne. Ja sam nekaj zašto, ne, kakvi. Već znaš ko će biti u petak gost tvoje emisije? Pa još uvijek ne znam, nisam rešio uopšte da li ću imati gosta ili neću, iskreno ti kažem. Pa da, zato što sam nešto sada... Svi gledaju ove zvezdice Pinkove, tako da meni svejedno šta ja radim u studiju, pošto mene niko ne gleda i onda sam ja opušten onako, mogu i bez gosta, možda dovedem Kevu moju da malo časkamo kakav sam bio kad sam bio mali. Ali te opterećuje inače rating? Pa mene ne, ali opterećuje ove što vode televizija, oni se bave time, što bi mene opterećuje rating. Da, pa dobro. Znaš kako to ide, ti sad dobiješ neki rezultat i on je takav kakav je. On je nekompatibilan sa tvojom popularnošću i sa onim što ti doživljavaš na ulici i tako dalje, ali rezultati su takvi kakvi su, sudija nema pišu i to je to, šta da radimo. Okej, dobro, hvala Ivane mnogo na gostovanju. Šta ja znam, ako je u Bosni takva situacija da ništa što se tamo loše događa ne sme da im saopšti Srbinu, onda sam ja spreman to da prihvatim. Dnevni Avazi 7 dana nakon moje emisije objavio istu priču sa naslovom Šokantno, jer je 6 ili 7 devojčica zatrudnilo na istoj ekskurziji. Ja sam to video kao jedan ozbiljan sociološki problem i na to sam hteo da im ukažem. S druge strane, ako je situacija takva kakva je, nema razloga ja njima da ukazujem ni na kakve probleme. Dobro, ti si se izvinio u toj emisiji. Ja opet kažem, ja nisam spominjao ni rat ni silovanje, niti sam se nacionalno opredeljivao u toj šali, ali mislim da je u pitanju zaista čista nameštaljka i nekorektan odnos ljudi iz Dnevnog Avaza prema meni, što je negdje normalno, oni su u tom fazonu i svaka im čast. Mislim da to nije dobro za Bosnu uopšte i za njihovo društvo, ali njihova stvar. Da, a si razmišljao možda o posledicama te šale? U kom smislu? Da li će me streljaju kao ovaj Šalijeb? Da, pa nije nemoguće, ali o tome treba da razmišljaju oni koji prave takve priče, znaš, ja to tako doživljavam. Recimo, svi ti ljudi koji uzmu i iz nečega što ti kažeš, od nečega što ti kažeš naprave nešto što nisi rekao, nikada ne razmišljaju o mogućim posledicama. Ja razmišljam i srpska policija razmišlja i nije ni prvi ni poslednji put da sam dobio neku vrstu zaštite od njih. To se događalo 4-5 puta u mojoj karijeri, što samo govori u kakvoj sredini mi živimo i kakav je Balkan, ali negde mi koji se bavimo humorom pokušavamo to da promenimo, samo što su naša oružja manje moćna od njihovih. Da, ali danas možda onako što bi se rekao 2 puta razmisliš pre nego što pogledaš ili saopštiš cijel taj scenarij. Ja cijelu karijeru 2 puta razmislim pre nego što kažem. To je jedna greška u 220 epizoda. Složit ćeš se da to i nije, ali to je tehnička greška. Vrlo je važno za ovu priču da ja nisam rekao to što su bosanski mediji preneli. To je veoma bitno. A zašto su to uradili? Mislim da isključivo su zle namere u pitanju i ništa drugo i da bi taj neki nevladin sektor, ti dežurni borci za ljudska prava, valjda opravdali budžete u decembru na kraju godine. Čuveni borci, ala Mira Karanović i slično. Da, jesi nekada zbog emisije imao pritiske od strane političara ili možda da li si zvao nekog od političara da prosto nije hteo da gostuje kod tebe u emisiji? Mislim da se nikad nije desilo da sam zvao nekog političara da nije hteo da gostuje, a pritiske svi trpimo. To je nekako uvek zovu nas koji se bavimo humorom pa nas pitaju kao jel trpite pritiske. Evo pitam ja vas koji se bavite informativom, jel trpite vi pritiske? Šta mislim? Da imamo ko će prvi da kaže to. Trpili smo pritiske i pre, trpimo ih i danas i vjerovatno ćemo ih trpiti uvek. Mislim da je to opet sastavni deo ovog posla. Pitanje je samo nivoa do kog će pritisci da idu. I mislim da je krajnje vreme polako da mi koji radimo u medijima o tome otvoreno i pričamo. Ne moramo da kažemo ko nas zove i šta nam kaže, ali je činjenica da nas zovu i činjenica je da su nas zvali ranije. Da, i činjenica je vjerovatno da će nas zvati i u buduće. Pa nekad kažu kao, mislim da si malo preterao, nekad kažu šaraj, a kad ne zovu mene, onda znači da sam u ozbiljnom problemu. Znači bolje da zovu. Bolje da zovu mene nego da zovu ovi iznad. Tako da, ali dobro. Živi smo, još uvijek radimo, pa vidjet ćemo dok će to trajati. Dobro, da pređemo naravno i na prelistavanje štampe.
što nisu pritisnuti, ovi što kao mogu slobodno da rade. Da, vidio si ovo što se dešava sa švajcarcima i 22.000 građana su se zadužili u švajcarcima i sad je to zaista onako predstavlja za njih veliki problem. Imamo sad naslovnu stranu Blica, plaćena 500.000, prespavala propast građana, gde je guvernerka Narodne banke Srbije propustila da na vreme upozori na rizik i zaduživanje u francima, dremao i ministar finansija, ni sada nemaju rešenje. Sada, da li uopšte Narodna banka treba da upozorava građane kako da se zadužuju ili to onako... Pa ja mislim da je u vreme kada su krediti u švajcarcima bili jako popularni, ja sam imao kredit u evrima i sve banke su promovisale to kao treba da se menja u švajcarce jer će rata biti manja i šta ja znam. I gomila ljudi je pohrlila i uradila to. Međutim, nisu čitali sitna slova gde kasnije ne možeš da vratiš švajcarac u evro. Time, ja mislim, samo dokazano koliko je sve to bilo smišljeno od strane bankarskog sektora i mislim da Narodna banka Srbije morala da reaguje na sve ovo na vreme, kao što su u Mađarskoj uradili, ako se ne varam. Jeste, u Mađarskoj oni su pretvorili te kredite u forinte i pomogli svojim građanima koji su bili u problemu. Sad, naravno, pretpostavljam da je gospođa Tabaković imala neka pametnija posla tokom novogodišnjih praznika nego da se bavi... Evo, očekuješ da naša država pomogne našim građanima? Pa ja, da ti kažem nešto, misliš za kredite? Da. Pa ne znam, ja nemam utisak da Narodna banka Srbije nešto bitno radi posljednjih godina dana. Dinar je pao užasno i pada svakog dana, gospođa Tabaković se ne oglašava, tako da ne znam, mislim da je taj uspeh naplate poreza njih malo onako poneo da misle da ne moraju više ništa drugo da uradi, ničim drugim da se bave, ali generalno oni ljudi koji plaćaju ratu u švajcarcima najbolje znaju kako im je, pa eto, nek se organizuju, nek traže pomoć. Da, evo, kada si već spomenuo i porez, da naslovna strana Kurira kreće unakrsna provera imovine, političari na saslušanju kod poreznika moraće da objasne kako su se obogatili i to nije prvi put da se proverava imovina političara. Da li možemo da verujemo ovog puta da će se zaista to i desiti? Pa ja koliko znam više puta je proveravano i uvijek je ustanovljeno da je sve okej, tako da... Ja verujem da će se sada ustanoviti da je sve okej. Da, bilo je i da će biti proveravani i estradni umetnici, tu pevači zapravo. Proveravali su, da, koliko sam ja upućen, oni su već sve to proveravali. Pa ja ne znam, mislim, kako ti kažem, šta se tu događa i kakva je situacija sa pevačima. Ovo za političare, znam da ti neki automobili koji se spočitavaju pripadaju stvari državi i tako, pa onda to... kao na kraju sve ispadne okej. Evo, misliš da će zaista pevači, na primjer, prijavljivati svoje honorare i plaćati porez? Pa, to je vrlo osjetljiva tema, znaš. Sad ja ne znam, funkcioniš ako pevač peva u Švajcarskoj, da li treba ovdje da prijavi koliko je zaradio. Nisam upućen prosto u zakonski deo, a ono što zarađuju u Srbiji treba da prijave. Mislim da oni to i rade, da se ovdje ispituje jedino poreklo te imovine koja dolazi iz inostranstva. Kako je to zakonski regulisano, ja stvarno ne znam. Podstanar, suštinski, uvijek ti taj gazda kao donese neki ugovor. Znaš, kao to mnogo ozbiljna stvar. Ugovor, tu potpisujete koje su tvoje obaveze, koje su njegove, međutim, niko od njih ne prijavljuje to kao prihod. Ja bih zaista ih pozvao da to rade, prvo da se pridržavaju tog zakona, pre svega gazde, jer je problem u njihovom dvorištu. Zakon je tu vrlo jasan koje su njihove obaveze, koje su obaveze zakupca i da generalno prijavljuju te svoje prihode, prvo je dobro za državu, drugo to im ulazi u kreditnu sposobnost, zajedno sa ličnim dohodkom i svim ostalim primanjima koje imaju, tako da nije tako loša priča i generalno sam... A zbog čega ljudi u Srbiji nekako nonšalantno, ako možemo tako da kažemo, se odnose prema plaćanju poreza? To je posljedica komunizma, po mom mišljenju. Znači, za vreme komunizma taj odnos prema privatnoj svojini i prema državi je bio vrlo onako čudan. Prema privatnoj svojini nije postojao, a prema državi je odnos bio takav kao da je država neka naša mama koja ima obavezu da nas podiže i da nas neguje, ne bismo li mi poginuli za nju jednog dana ako bude trebalo. I sad, pošto mi živimo u kapitalizmu već dugo, prosto narod mora da shvati da se država finansira od poreza. Budžet se puni pre svega porezima i da svako od nas ima obavezu da plaća te poreze, jer samo tako država može funkcioniše, onda nećemo imati ni onaj problem sa porodiljama koji si malo pre pročitala i mnoge druge probleme koje, nažalost, imamo. Da, imamo mnoge druge probleme i onda kada vidimo da je država i proćerdala 6,6 miliona evra za godinu dana i to je, da, evo, prošle godine milionske kazne jer je tražila i dobila ogromne zajmove, a nije pripremila projekte da taj novac valjano iskoristi.
I to je onda, mislim, kada se i država ophodi tako, onda nekako... Znaš šta je sad, evo, konkretno ova tema je već, ova tema, baš taj naslov koji si pročitala je nešto što je izvan mog poznavanja materije, tako da tu sad stvarno ne bih voleo da komentarišem, jer ovo je zaista nešto o čemu nemam pojma i bilo bi neozbiljno da pričam o tome. Verovatno ljudi iz Blica znaju o čemu pišu, verovatno su proverili sve to i ako je to tako, mislim, mi svi moramo se opametimo, i građani i političari. Samo je sad izgleda kao neki rat između građana i političara ko će prvi da se opameti. Pa sad valjda oni nama objašnjavaju da mi treba prvi da se opametimo, a mi tradicionalno smo narod koji se sporo opamećuje i ja jedva čekam kraj tog nadmudrivanja da vidimo ko će se na kraju opametiti prvi. Da, i evo ovo što se desilo i za vikend, ministarstvo će reagovati na porno laži Informera, ministar kulture Ivan Tasovac danas u slučaju Dragana Jevučićevića i pretpostavljam da si upoznat sa tom pričom da je osvanulo na naslovnoj strani dnevnog lista Informer snimak gde je zapravo, mislili su da je to u pitanju predsjednica. Ti slobodno reci, osvanuo je porno snimak sa porno sajta koji je Dragan Jevučićević predstavio kao porno snimak hrvatske predsjednice, što je jedan višestruki problem. Pre svega ja smatram Informer jednom ozbiljnom sramotom za novinarsku profesiju već duži vremenski period, praktično od kad postoji ta novina. I ovo je višeslojni problem, prvo zato što govori o lošem karakteru i o zlobnim namerama gospodina Dragana Jevučićevića, o neprofesionalizmu njegovom novinarskom i o tome na koji jadan nivo je novinarstvo u Srbiji. Ivan Ivanović, autor i voditelj emisije Veče sa Ivanom Ivanovićem, je gost Novog dana s kojim ovog jutra prelistavamo štampu. Dobro jutro, Ivane, dobrodošao. Dobro jutro, bolje te našao. Evo, ja sam to razumeo ovako, ti pričaš nešto u kameru, a ja prelistavam novine. Evo tako? Ne, zajedno ćemo prelistaviti, ali hajde naravno pre nego što prelistavamo dnevnu štampu da se dotaknemo i tvoje emisije. U emisiji imaš taj stand-up deo gde uglavnom onako naslove iz dnevnih novina to prezentuješ na vrlo duhovit način, što znači da svaki dan onako redovno pratiš sve što se dešava kod nas, čitaš dnevnu štampu, ne ovako rano, pretpostavljam. Ne ovako, da ti kažem, prvo, hvala što ste me pozvali ovde, ti si jedini razlog zbog kog sam prihvatio gostovanje. Mislim da je jedini put kad sam gostao u jutarnjem programu je takođe bilo kod tebe pre jedno 5-6 godina, tako da ti mi priješ nekako ujutro, znaš, da. A što se tiče novina, to jeste neko prokletstvo ovog mog posla, da zaista moram sve da pratim šta se dešava i da znam ko je šta rekao. Da, i neki naslovi se i naći u tvojoj emisiji u petak. Da, hoću 100%, pa mi tako funkcionišemo, to je praktično jedini način da se radi ova emisija. Upravo to, da pratiš naslove i da komentarišeš to iz nekog ugla kako bi prosečan građanin to doživeo i kako doživljava. To me i zanima, kako izgleda priprema tvoje emisije? Koliko dugo onako pripremaš zajedno sa tvojim timom? Pa mi to nešto intenzivno radimo od ponedjeljka do četvrtka. U četvrtak u 3 popodne negde imamo finalnu verziju scenarija, to snimamo u četvrtak uveče i emitujemo u petak. Tako da ta 4 dana smo posvećeni potpuno svemu tome i onda odmaramo petak, subota, nedelje. Lepo. Pa nije loše. Pa nije loše, da, svaka čast. S obzirom da nemamo neke velike škole, znaš, mislim da smo dobro prošli u svemu tome. Sad, mada ima ljudi koji kažu da neki put tvoje šale prelaze tu granicu ukusa. Pa znaš šta ima, ali kako bih ti rekao, nije baš da ja nešto imam neke odrede koji pištoljima teraju ljude gledaju emisiju, tako da mislim da svakome kome se ne sviđa može da promeni kanal i da gleda nešto kreativnije i smislenije, tako da generalno, šta znam, mislim da je problem samo što smo mi prvi to počeli da radimo i dan danas smo nekako pod lupom uvek više nego ostali i mislim da malo i taj moj karakter doprinosi tome da ljudi malo više obraćaju pažnju na to šta ja govorim nego šta govore neki drugi, ali to je normalno. Da, s obzirom znaš da smo mi regionalna televizija i da nas gledaju i građani iz Bosne i Hercegovine, prosto moram da te pitam da je bila ta jedna šala kogu si ti nazvao i neprimerena, gde je reagovala javnost naših suseda. Neinteligentna, da, dobro, kako god. Bile su oštre reakcije i ljudi iz Bosne i Hercegovine. Sada, koliko ti s ove distance krivo zapravo zbog čega kako se sve to izdešavalo i... Pa znaš šta, ja sam to objasnio u mojoj emisiji. Jedino zbog čega meni žao je ako se slučajno desilo da je stvarno neka žrtva silovanja to nekako doživjela tako, mada sam ja ubeđen da nije. U pitanju je čista nameštaljka, to je da kažemo dnevnog avaza kao nekorektnih kolega
koji su pokrenuli tu priču, nazvali me četnikom, fašistom i šta ja znam, što smatram krajnje neprofesionalnim i nepotrebnim. Ali mislim da je nemoguće da vi ovde održite koncert na nekom gradskom trgu i da nigde ne postoje nikakvi papiri i da ste nešto zaradili. Tako da vidjet ćemo šta će na kraju biti sa tim. Mislim da su malo... Koncert na tom gradskom trgu, mislim da su to pevali, u stvari ovde kod nas u Beogradu su pevači, mislim, pevali za džabu. U Beogradu su pevali verovatno besplatno na -20, pošto svaki pevač najviše voli da peva besplatno na -20. To je uopšte poznata stvar. To je ovako najdraži hobi ovih svih srpskih pevača, ali... Pa nije da poklone koncert Beograđanima. Pa ne, dobro, ne kažem ja. Ja stvarno, ja nisam upućen u tu priču. Mislim da su oni sami krivi sa svim tim njihovim budalaštinama i ovim lifestyle emisijama gde pokazuju pune frižidere, automobile koje voze i šta ja znam, par tih nekih pevaljki, znaš, i onda sad, naravno, kad je došao ovaj čovjek na čelo Poreske uprave, zaboravio sam kako se zove. Marinković. Normalno da je čovjek reagovao onako kako reaguje i svaki drugi šef Poreske uprave u svetu. Aha, vidi, voziš Mercedesa, pa čekaj malo da vidimo ko si ti, gde si, šta radiš i odakle te pare. I to je sasvim normalna reakcija Poreske uprave. Kako će se to završiti na kraju, ne znam. Sad vidim da su pevačice kukale da su ova Sandafrika rekla da je od babe dobila Mercedes i vjerojatno će tu gomila poklona da se pojavi. Ali u svakom slučaju mislim da tu negde plaćaju ceh toj svojoj malogrđanštini i toj potrebi da narodu koji nema hleba da jede pokažu kako voze dobra kola i, ne znam, putuju na Maldive i šta već. Da. Evo je ovdje naslov u Kuriru na 6. i 7. strani: za robijaše dajemo 2,5 evra više nego za porodilje. I onda kada vidimo ovakve podatke, onda i ne treba da nas čudi zašto vlada bela kuga. Pa, znaš, pitanje je sada da li mi dajemo za robijaše zato što su nam oni bitniji. Dobro. Nego porodilje, ili prosto robijaša ima mnogo više nego porodilja, pa samim tim je to skuplje. Ja lično verujem da u Srbiji ima mnogo više robijaša nego porodilja, pa je zato ovaj podatak ovakav. A s druge strane je pitanje, možda su nam oni i bitniji, jer za robijaša nikad ne znaš, od njega nešto može da se očekuje u budućnosti, možda dođe na vlast ili bude direktor nekog preduzeća, znaš. A ove porodilje, ko zna, tu rađaju neku decu koja Bog te pita da li imaju ikakvu budućnost u ovoj zemlji. Dobro, pa dobro, ali da, ali to pokazuje da smo kao društvo nekako jaki na rečima, a kada je u pitanju, eto, naš natalitet, ne radimo ništa po tom pitanju. Pa stvar nataliteta je višeslojna, ja to tako vidim. Prvo, psihološki gledano, mislim da treba stvoriti jednu zemlju u kojoj ljudi prosto mogu da razmišljaju o razmnožavanju i o produžavanju vrste i o širenju porodice. Pa da, ali treba i živeti. Pa ne, pa to da kažem. Sad ti ako je borba za parče hleba svakog dana, ljudi se mnogo teže opredeljuju da imaju decu. I to je negde nešto na čemu bismo trebali kao društvo da radimo. A ovaj podatak jeste skandalozan, ali kažem ti, moguće je čak da zaista robijaša imamo više nego porodilja, pa je zato podatak tako. Da. Evo naslovna strana Večernjih novosti: gazde na kirijama utaje čak 50 miliona evra. Procenjuje se da u Srbiji ima oko 300.000 građana bez sopstvenog krova nad glavom. Plaćanje poreza se izbegava. Prijava protiv onih koji izdaju nekretnine je malo. Kazna iznosi do 50.000 dinara. I sad nekako je onda, i to je veliki problem, a opet sa druge strane... To je jedan ozbiljan problem koji traje decenijama već. Ja znam kada sam ja iznajmljivao stan i kada sam bio